una chata de grupo. É o grande sexto turismo. Vale, antes da outra, calça paixia. A turismo, já apostaram. И ово апостол, једном каже, апостол Павле, Божници старешине вашим, будите у послушанју, а на фразе је каже, зато што они одговарају за душе ваше, каже, да не би то чинили са уздахом, јер вам то не би било от користи. Tu je lepo apostol Pavle sve rekao o duhovnom životu kroz ovu jednu rečenicu. Ako smo krenuli duhovnim putem, ako smo zatražili pomoć od nekoga da nas vode tim putem, znači najkraći put do Gospoda je kroz poslušanje. Jer ako neko odgovara za dušu vašu, ako ste vi u neposlušanju, onda to više nije tako. Onda niko ne odgovara za dušu, onda vi sami odgovarate za vaše neposlušanje i za vaše gluposti. Zato jako treba da budemo pažljivi prema duhovnom putu i prema duhovnom životu. Treba da se pazi, znači kad se dođe i na ispovest i na savjet i na razgovor. Ne samo da to bude jedno olakšanje, znači da kažemo nešto što nas misli pa nam bude lakše. Nego sve što vam se kaže, vam kaže vaš duhovnički, sveštenički, znači Gospod vam govori kroz sve pitanje ispovesti. I ako smo mi tu nepažljivi, ako ih zaboravimo to što smo čuli, mi smo već u neposlušanju. I već, što kaže, ako se to stalno ponavlja, onda će zaista oni koji vas vode to činiti sa uzdahom. A onda što kaže, to vam neće biti odgovoriti. Znači, onda će Gospod vas propuštati kroz velike iskušenja dok se ne naučite istinskoj poslušnosti. Gospod je dao slobodu, znači i on sam preko te slobode neće da pređe. Znači, on ne može da nas spasi ako mi nećemo se spasiti. Neće da pređe preko te slobode. Ali on želi da se svi spasimo. Znači, i on želi da mi poželimo zaista da se spasimo i da na tome onda da se trudimo na tome. Ne gleda Gospod svaku sitnicu sa mačem pa da nam odseče glavu, nego nas prati i pokušava da nas urazume. Gospod nas miruje dok god se mi ne smirimo. A mi smo izgleda stalno nesmirni. Stalno smo nepažljivi, stalno su druge stvari važnije, stalno prvu zapovest mi već ne ispunimo kako treba, da ljubimo Gospoda Boga svog svom dušom, svim srcem, svim umom i svom snagom našom. Jer da to radimo, onda bi sigurno bili pažljivi, onda bi sigurno došli uvek na ispred sa našom knjižicom za duhovni život, onda bi zapisali to što je važno, onda ne bi zaboravili i ne bi bili u neposlušanju. Nego bi onda bili u poslušanju. Onda što kaže bi vaš sveštenik ili duhovnik sa radošću velikom, što kaže, se trudio oko vaše spasenje. A ovako, vrlo često ova druga situacija, što kaže, vrlo smo nepažljivi, vrlo smo nemarni. Zanemarimo za toliko spasenje koje nam date preko Svetoga Pisma. Sad se pojavljaju, ne znam, ovakve, onaka mišljenja i šta ti joj znam. Ako tražimo u nauci odgovore, nauka je pričak, Gospod je to lepo objasnio. On je zvao apostola na dubinu. Na dubina, dubina je molitva. Ko se nauči moliti kako treba, onda će i postane bezazan kao dete, njemu će Bog onda otkrivati neke dublje tajne itd. Ne može da se otkriva tajna nekome ko će zadnji pare od toga. A to je današnja svjetska nauka i današnja imeničina. Znači, gleda se više to profit, ko će šta dobiti,
nego zdravlje čoveka i tako dalje. Zato imamo toliko boleština i toliko, imamo, kaže, loših događaja. A i sami smo lošeg zdravlja. Zašto? Zato što je bolest i plata grehu, braći i sestri. Te bakterije i viruse, oni dođu kad smo mi već bolesni. Kad smo zdravi, znači kad smo duhovno i telesno, onda smo i telesni zdravi. One ne mogu da priđu, oni su na drugom nivou energije. Nisu to uzročnici, oni su posljedica. I stalno tako imamo te neke, što kaže sa naukom. Nauka se trudi da napravi evanđelje smešnim. A kako onda to nauka? Samo ona nauka koja priznaje najveću nauku nad naukama, to je svet evanđelje, ona može da se tako nazove. A sve ovo ostalo, ja ne bih ni zvao takvim imenom. A kamo li priznavao da crkva priznaje Darwina u tebi i tako dalje. To je totalna šizofrenija. Ko priznaje Darwina u teoriju, on ne može da veruje u knjigu postanja i u svetopismu. Moramo da se odlučimo u što mi verujemo. Ako verujemo u Gospoda, onda verujemo u svetopismu. Jer Gospod je rekao, ko najmanju crticu jednu izostavi, vraća se najmanjim carstvom nebeskom. A sveti Teofilak Cavhidski kaže, neće taj ni primirisati carstvom nebeskom. Da se trudimo, zato što je.